smo kod vas i nastavlja, je li ista ekipa da može da ustane? Da, ekipa iz džipa. Da, može. Trojka iz bloka. Izvoli, Darko. Darko, to ne si viš pikrasi? Kako? Ne znam, neko je rekao trojka pa da imamo ko će prvi ustati, ko je naučio na to, znaš, a ja ću drugi. Pa ne znam, ja sam rekla ko se pronađe, neko mi da šalim. Pa dobro, malo i mi da se našelimo to tako, što da ne, izvoli Darko. A da, što se kaže, svoji smo. Normalno. Što se kaže, nije naše, našli smo. Miljana, ti si ljuta na Zolu, čini mi se, i zato što te danas zajedno sa Janjušem žestoko isprozivao na TikToku. Zola, ajde objasni sad svima šta si to na TikToku govorio i objasnio. Oni sad dobri. Ma znaš kako je bilo, Darko? Majo, da si ti živa i zdrava, nemaš pojma ko se... Ti kad bi videla ko se... Samo trudno, kad bi videla ko se s kim druži, ti bi se prekrstila i levo i mi desnu ruku. E, Darko, verujem da su to istinska, iskrena prijateljstva. Velika prijateljstva. Mnogo ljudi je, Darko, svašta jedno i drugima su izgovorili. Evo, na primjer, njih dvije. I to jeste. Znamo svi kakve su imale svađe. Mi nikad imale neki loš odnos. Mnogo više stvari ste vas dvije rekla. Ja sam Janjuš imenila samo što mi nije dozvalo u bolnici kad sam Janjuš. Ja imala samo jednu svađu i to je to. A što se tiče... Najgore ste rekli jedno drugo. Pa jedno je svađa. U jednoj svađi. Nismo nikad imale tu netrpeljivost između nas. Ona gula za tebe da si ti najgora moguća, znaš šta. A dobro. Ne, Maja je mene razočarala samo ono kad je bilo sa bivšim suprugom Aleksandre Subotić. Nije, to ni... Dečko. Dečko, mislim, ne znam, ja znam da je suprug. To što se izdešavalo, nije mi jasno da je spala na te grane, da bude sa njim i da šeta po Crnoj Gori i ostalo. I razočaralo me to što me nije pozvalo u bolnici kad sam bila. Rekla, okačila na Instagram. Pa, ja sam, Darko, imala sam svoje neke probleme, nisam znala gde se nalazi. Aj ti, Miljana, znaš da je Maja uvek u problemima nekim. Darko, ja mislim da Miljana ovo priča. Na sve to Miljan Vračević je slobio načer od 500 evra. Dobro. Darko, ja mislim da Miljana ovo priča zbog naroda, samo da ona ispadne ta kao ona ne podržava djevojke koje uđu u takav neki odnos. Naravno da ne podržava. Sad ću stati malo na Majinu stranu. Nikada nisam podržavala. A dobro, ne podržavaš, a ako uradila to, tvoja drugarica treba stati iza nje. Pa ja nisam ti da podržavam svoju drugaricu u lošu stvar. Pa ne moraš je podržavati, možeš reći da je pogriješila. Što ti, Bojana, nisi posmetljivo da mi ide od tetke na tetku, da ne iskoristava starije žene za novac. Zašto ti, Bojana, nisi posavetovao? Starije žene za novac? Što Bojana nije posavetovao da ne iskoristava starije žene, da ne radi stvari koje, pošto očekuje da ja posavetujem Maju. Nema što ja Maju da posavetujem. Koje starije žene? Maja je mi drugarica. Pa Ivanu Šašić je ono što si radio. Pa onu ženu čije ime neću da spominjem, s koja si prešao. Znači, samo starije žene iskoristavaš. Pa dobro, nije Ivana Šašić starija žena. Da, slici da sam ja zabranjen svuda, znači u staračkim domovima moja slika, brate. Ubacili obezbeđenja. Znači, krene ti baba na pijacu, a unuk zove i kaže, sine, kaže, idem na pijacu, a kaže, nemoj baba, molim te, možda je Bojan u blizini. Kakve starije žene? Miljana! Kakve starije žene? Znači, kad je Marko Jarić mogao da prevari jednu, znači, Adrijanu Limu, znači, mogu sam ja jednu, znači, Ivanu Šašić. Sam ti rekao ja? Ma, ali to nam je druga tema. Nemoj da skrećemo s teme. Zola, pričaj lepo šta si ih izbrzivo i koga sad na TikToku. Slušam. Da, slušaj ovako. A da kažeš sve kako treba, nemoj da ulazi na TikTok sad. Ne, sad ću da ispričam šta je bilo. Kako je ekipa, takav meč. Nije ni bitno, to je... Znaš zbog čega sam to pričao? Zato što su me svi pisali na TikToku kako ti, bebica, mene prozivate i smijete se mojoj frizuri. Da li ti misliš da si ti pao na pamet bebici meni? A pomislio sam da sam pao tebi na pamet jer što prije tu... Mislim, znaš? Ne znam o čemu pričaš. I to što pričaš, to je laž. A što ti ja sad jedno drugo uopšte da lažemo i što pričam? Pa ne znam gdje sam se... Nebitno, ne... Pa Darko je tebi postavio pitanje. A ti svaki put imaš stav prema meni, da ja jednostavno onda moram nešto reći da ti meni ne ukanališ, a sa tim bi ja možda tebe ukanalio. To da pričamo o tom. Nebitno uopšte, čuli smo se tad, ja sam se čuo s tobom da tebe kao iskoristim, da bi to izašlo tamo kako je izašlo i to je to. Nismo se više nikako čuli, ali nemoj me onda podbaljati. Pa naravno da si htio da me iskoristiš. Dobro, jesam, eto, jesam, jesi zadovoljna. Jesam, iskoristio sam ti, to je to. Pa meni je poznato to od tebe, to tebe ništa novo nije. A što onda imaš takav odnos prema meni posle našeg poziva? Onaka kakav imaš. Zbog čega? Kakav odnos? Pričaj o TikToku, ono što si prijatno pričao. A o TikToku da pričao, da. Ajde da čujem, Zola, ajde budi muško, imaj petlju i reci šta si se priča. Pa Darko, slušaj ovako, ja... Gluposti, njegovu sramotu. Da smo bili u kazino,
da sam ja izašla. Ne moraš da pričaš to, a ne moraš da pričaš. Pa to su tako budalaštine. Pa kako da ne priča kada si ti priča na TikToku? Reci mi Ljana šta je priča. Kao cijel svet da ne zna da smo on i ja bili u kazino, kao da je izmislio nešto novo. Toplu vodu. Naravno, i onda je pričao budalaštine, anegdote iz kazina koje uopšte nisu istinite. Koje, na primer? Šta? Šta je slabo? Ne moraš pričati. Pusti, Zola, šta sad ti nemoj da pričaš? Pa ti si sam pričao na TikToku, sad nećeš da se o tome pričaš. Ja sam pričao u tom momentu, iz afekta me iznervirala i krivo mi što sam otim stvarima pričao. Iz afekta, jeste, ti se iz afekta. A slušaj, ali ja ne želim s njom sad da ulazim u te neke dubioze, jer će nastati haos. Pa kako ne želiš kada si to jutro skasnije već? Pa zato što su mi pisali ljud da ona je njen dečko, biznismen, bebica, mene prozivaju da kače moju sliku na Instagramu. Što si ti ljubomoraš što je bebica biznismen, a ti nisi? Pa nijem sve jedno, Darko. Pa vidim. Pa nije, mislim. Tebe više boli bebica, ne znam ja koga. Znaš me, brate, vidiš da mi je dobro. Bebica je pre svega dobar čovek, za razliku od njega, i pokazuje to na delu i kada mi je najteže bilo. Nije bitno ko je biznismen, ko ne. To je nebitno, ali eto... Nije bitno, ja kažem da nije bitno, ali vas dvoje ste samo pričali o tom prošlom sezonu. Kako ima Q8, Q10, Q12, a kako sam ja najveća sirotinja i bjedna. Bjeda. Evo, ja sam najveća sirotinja i bjeda, ja nemam ništa. Ali sada ispadaš bednik. A on ima sve. Sada ispadaš bednik, jer si... A ko laže sad, Darka, ja ili ti? Ti. Naravno, ti ga lažeš. Bože, pomoć, Darko, mislim, ja ne mogu da vjerujem da ja sad moram s njom da ulazim u ozbiljan rat, jer ona meni govori da ja lažem neke stvari. Zola, zašto me lažeš? Darko, on je mogao da uđe da vidi story od bebice i od mene, da li smo objavljivali nešto, pa tek onda da priča sa Janjušem šta je pričao. Pazi, njemu navodno neki fanovi javili i on odmah brže bolje da vas isproziva. Da mu je frizura loša i on zato trblje i kamenje. Zato što mi je stvarno bila loša frizura i zato sam pomislio da je 100% istina da ste me prozivali. Ma ti si dečko bolestan. Evo, ja ti sad kažem... A prije tog, znaš i sama šta se dešavalo, razumiješ? Šta se dešavalo? A šta se, nemojte da pričate o šiframa, šta se dešavalo između vas dvoje? Zašto radiš to? Pa kaži mi šta se dešavalo. A što pričaš to? Ali ne znam šta se dešavalo. Pa, sa tvoje strane, je li bio ikakav kontakt između tebe i mene? I sa moje i sa tvoje strane, nebitno. Jesmo mi bili u OK odnosu, jesmo se ti ja dogovorili da ćemo biti u OK odnosu. Da se ovdje nećemo svađati, da se nećemo prozivati i da ćemo biti tu jedno uz drugo šta god je zatreba, ali nećemo imati ništa, ti voliš svog momka, ja to poštujem, valio ti mnogo u životu, kad je bilo najteže... Nikada se to nismo dogovarali. Nikada. Nikada. Kada ste se to dogovarali? Evo vidiš, sad mene to Darko nervira mnogo. Pa reci! Jer ja sam neko, vidi ovako Darko, ja jesam i ovakav i onakav i nek bude da sam sve najgore i nemam nikakav problem da to pričam. O to mi ne interesuje, ovdje su za mene svašta pričali. I da sam klašar, i ovo, šinarko, ma nikockar, i ovak, još nisu rekli da izvineš da ga primam, ali to će vjerojatno ove sezone reći. Tako da mene iskreno zavoli za to. A kad me neko ovako gleda u oč i kad pokušava da me slaže, a ne znam zbog čega, kad može... Jako, jako iskusno i dobro poznavajuš nju da zaobiđe tu temu. Samo da ne spominje te stvari. Ti i ja se nismo čuli. Ono jednom kad smo se čuli, posle toga ne. Ja ne znam sa kim si ti razgovarao. Sa Miljanom Kulić nisi. Jer je bebica non stop bio sa mnom. A to što si izmislio da te neko prozivao za frizuru, to je... Čekaj, Miljana, sada ispada da si se ti bebici... Ispada da si se ti bebici iza leđa čula krišom sa Zolom i dogovarala kako ćete vi šta ćete u zadruzi, u kakvim odnosima da budete. Da li je to istina? Ne, Darko, čuli smo se samo jednom ono kad si me zvao i kad sam te zvala. Ne, pa smešno mi je što to mi kolaže. Sad ja u ovom momentu, ako nešto kažem, ja sam drukara ovakav onakav. Nisi, pričaj istinu, znači sad si lažo. I ti, Darko, i ti si malo prije na neki način možda stao na njihovu stranu i potvrdio te neke stvari. E, baš zbog takvih stvari ja se trudim kad pričam sa djevojkama kao što je ona. Ne kažem to loše, nego djevojkama koje su manipulatori koji hoće da izmisle. Ja to volim tako snimiti. Navuči ga, Darko, da ti ispričam. Ovaj, ali nema problema. Voli ona vlačine. A čekaj, jel ima nešto jel me može navući? Da prostiš ne ti, nego bilo ko od novinara. Kako me može navući ako ništa nemao šta ispričam? Pa ti... Pa šta onda da izmislim nešto? Pa naravno da izmisliš. Ti u sekundi izmisliš kao i uvijek. Zola, daj da čujemo priču. Ja stvarno ne želim da te ubeđujem. Peti put ti kažem da mi ispričaš. Kad ste se čuli, ko je koga pozvao, šta je bio predmet vašeg razgovora i kad se to desilo? Pošto znamo da je Miljana sve vreme sa bebicom. Darko, ona jeste sa njim svo vrijeme, ali vidi ovako, Darko, ja ti moram reći iskreno, koliko god ona se može ljuti na mene i ne mora ni kaže sve,
ja ne želim, Darko, da budem ovdje neko ko će se upuštati u bilo kakve laži, bilo šta. Pa sutra, kao Milica Veselinović, na primjer. Ustati, na primjer, gospođa Zorica, na primjer, gospodin Mića, Miki ili bilo ko, da ustane, je Zola, što nisi to rekao prvu noć kad si došao. Pa jes. Znači, lagos, bio slažao, bio slavaka, bio se nakav. Da ja sebe ne bi doveo u tu situaciju, da mene danas sutra neko od ovih reality iskusnijih igrača nazove lažovom ili ovakvim i onakvim, ja ću samo reći da smo Miljana i ja imali kontakt, da smo se čuli, da mi se jadala za neke stvari, da je plakala, da joj je bilo teško, kada? Da nije bilo dobro u mnogim momentima, pa je u prethodnih 10 dana me sigurno zvala 50 puta. Prethodnih 10 dana? Čuli smo se, Darko, iskreno, zvala me djevojka. On je mene zvala i kutiran je bio. A čekaj, sad da pričamo detalje. I Milica Kemez. A što da pričamo? I Milica Kemez je videla ko koga zove. Ja sam ti samo rekla da si sladak i da me podsjećaš na Bubu Koreliju. Evo sad priznaje, sad već priznaje da me zvala. Znaš, sad polako nju treba plakati. Ne, da ona kad si ti mene pozvao, ja sam ti rekla da si sladak. A jesi ti meni plakala i rekla da ne možeš više da izdržiš sa bebicom, a da ti je glupo da ne znaš šta ćeš, jer ipak je on tebe mnogo valjao i da ti je glupo da se ponašaš tako, da budeš s njima, šta ćeš, moraš ovdje da vodiš tu neku priču, zbog ne znam ja čega. Priču da vodim. Šta si mi dalje rekla? Šta si mi dalje rekla? Je li istina ono što si mi rekla? Evo, samo mi reci, ono što si mi rekla je li istina? Ko je? Što smo ti i ja pričali. Ma Zola, nismo pričali ti i ja. Pravit ćemo se budalama. Miljana, ko zna šta je Zola utripovao u tom etno selu, da ti ja kažem? Ja sam rekao, ko zna, Darko, pogledaj na što liči i na čemu je bio tada kada je pomislio da ga ja zovem. A meni se Zola prolepšo, iskreno, ovako kad ga vidim, pa čak sam mu rekao da ga... Dobro, Darko. Čak sam mu rekao da je smršao. Također. Dobro, Darko, to mene ne interesuje. Da li se prolepšao, bebica je najlepši na svetu. Ne kaže ništa, tamo vam posla. Vidao si i bebicu, to možda da kažem. Vidao sam. Bebica se popravio isto. Darko, ja sam mnogo komentara čuo da sam ja ljepši od bebici. Ja ne znam, ali ja sam čuo da sam tako prije. Dobro, to su već ukusi. Kao Buba Koreli si. Izgorili Buba Koreli. Tako je. Da, s tom radicom, s kosicom, da. Na što se tebi žalila Miljana? Pa žalila mi se, Darko, kako jednostavno više nije to, kako jednostavno više joj je postalo to monotono, da je dosadna, čak i u jednom momentu mi plakala i kukala i još mi je rekla neke stvari, ali ja ju sad kažem, ne znam zbog čega sad ona, na primjer, i ne kaže to. Ja, na primjer, sad, da sam na njenom mjestu, ja bi ovako rekao, evo, slušajte, ljudi, ovako. Ako je to zaista tako kao što ona me rekla, a ne vidim potrebu, zbog čega bi ona to meni govorila, ako to je zaista laž, ali ja sam već rekla da sam ti to rekla prvi put kad smo se čuli. Evo sad, na primjer, ja tako na njenom mjestu, jeste taj čovjek njoj valjuo, ja se slažem, evo ja prvi kažem, jeste valjuo, bio je uz nju, pomogao je. A ti si mi rekao da budem sa tobom, da ne ispadne da sam sa bebicom i zahvalnosti. Molim me! Da, ti si mi rekao da budem sa tobom, da će narod to da podrži, a ne da budem sa bebicom i zahvalnosti, da će narod to isto da vidi. A što me opet, čačkaš me, znaš, pališ mi onu reality turbinu da budem bezobrazan, a nema potrebe za to. Ne možeš ti mene da uvrediš, neću. Ne, ja tebe neću uvrijeti, ja tebe neću uvrijeti, ali nemoj lagat. Što lažeš? Pa ti lažeš. Ja sam rekla da jesi rekla da ne znaš živaš, šta ćeš, da ne možeš više da podneseš to, a ne znaš kako ćeš da ga ostaviš, jer jesi rekla za sve što su radila prošle sezone, da se kaješ i da nije bilo Marije i da ti nije rekla kad si izlazila na kontrolu ono, da ništa ne bu radila ono s bebicom posle. Sa tobom. Sa bebicom. Sa tobom. Šta si još rekla? Šta si još rekla meni? Šta si još meni rekla? Izjavila ti za moj i tvoj odnos. Izjavila ti saučešće. Šta si rekla još za moj i tvoj odnos? I za mene kao mene. Šta si rekla za mene? Da sam te volila i da te više ne volim. Opet ne priča istinu. A moramo još malo proći. Evo, gledalci neka procene ko priča istinu oko laža. Rekla si da si me voljela najviše od svih svojih momaka i da me više ne voliš. Jel to kažeš? Pa šta je to strana? A da me više ne voliš, to si rekla, jel? Nikada te... Da te više ne volim, da. Dobro, okej. I da sam shvatila da te nisam ni volila toliko s obzirom da imam bebicu sada pored sebe. Dobro, onda si mene lagala. Nema veze. Onda ću ja tebe sad sve lagat. Evo da znaš, sad ti javno kažem. Ako je to što si ti me rekla, evo slušaj, pošto ja znam tebe, ja tebi ništa više ne vjerujem. Ti si mene milion puta slagala u životu i milion puta htjela da napraviš budalu od mene. I ja sam pravio od tebe i sva što smo radili jedno drugom i bili smo najgori mogući par. Dobro, o čemu pričamo sada ti ja? Ako je to sve što si ti... Imam ovdje preču tebe. Ako je to sve što si ti... Vidim, pa si zato drtiš. Naravno, evo sad presam. Ako je to sve što si ti rekla, ako je to sve što si ti me rekla meni, i ako kažeš da nisi rekla neke druge stvari, evo, okej,
u narednom periodu realitija, ja ću svaki dan isto tako tebe da lažem i da budem takav prema tebi, kao što ti prema mene večeras. Ti samo nećeš imati kontakt u narednom periodu realitija. Okay. Još bolje. Jer sam ja ovdje ušla zbog tebe, ti si meni totalno nebitan. Nećemo ti uopšte od komunikaciju. Nikakvu. Nikakvu. Apsolutno. Ne želiš više, znači, ništa, nijednu jedinu riječ. Apsolutno ne. Okej, evo ruka. Nema potrebe da ti pružam ruku. Baš, košteno. Eto. Ja ne znam što da vam kažem, samo mogu da zaključim da se osjeća da ovo nisu čista posla. Naravno da nisu, stvarno čista nisu. Posla. Naravno da nisu. Miljana, jesi ti stvarno... Ja ti pričam sve onako kako je bilo, ja nema potrebe da bilo šta lažem, ali pošto vidim da se ona prema meni postavila onako kao, znaš, kao nešto ona mene kao sa visine tu nešto sprda, zeza i to, i pritom šta, laže... Šta, nadobudno ona? Još govori da ja lažem, nema potrebe, zatim... Ja bi te više cijenio i poštovao i mislim svako napolju ko gleda. Meni, pokazao si ti kako me ceniš i poštoješ uvijek. Da ispričaš pravo, istinu, ono što si me rekla na telefon. Ko gleda, ono što zna da ja ne lažem. Ono što si me rekla na telefon, da ja to da ispričaš. Kad budeš imala muda to ispričat iz herca i kažeš ovdje javno to. E onda Osmokčiću, idi sedi. E onda će te narodi podržati. Dobro, Osmokčiću. A dok god lažeš... Važi, Osmokčiću, može. Dobro, pozdrav za Marko. Miljana, da li si stvarno sa bebicom i sažaljenja, kao što kaže Zola? Ne, Darko. Ne, Darko, vidjet ćeš u narednom periodu. Ja sam rekla da sam se jednom čula sa njim i da sam mu to rekla. Ako si pomno pratio na početku razgovora, ovo sve što je rekao, dodao i oduzeo, on je sve to izmislio. Neka pruži dokaze, pošto je sve snimao, neka prezentuje to javno i to je to. A zašto to da radim? Zbog čega to? Jel imaš neki folder pa da zovemo bosu da nam to kaže, na primjer kao Palčica kad je rekla mami mama, folder otvori, folder Daniel. Lazare, od svih mojih momaka, ja sam tebe najviše voljela i još uvijek te volim. To ti je rekla? Jesi mi rekla to? Ne, da ti još uvijek volim. Da sam te voljela, da. Ja sam i pokazala ovdje da sam te voljela. Jesi pokazala u mnogim situacijama. I napolju. Dobro, ja ne kažem da ti mene nisi voljela. Ja znam da si ti mene voljela, samo što ti... Dobro što priznaš što kažeš voljela, a ti živiš u zabludi da ja tebe još uvijek volim. A nismo pričali o tim stvarima i nisi mi rekla to? Ne, da ti još uvijek volim, ne. Evo, znači, ja sad ispadam lažov ako... Ljudi, ovo stvarno nisu čista posla. Ovdje neko od vas dvoje debelo laže. Evo, Darko, pošto vidi ovako, ja opet kažem, znači, svako mi može ovdje reći da lažem i sve to... Može, onda me napada koliko hoće. I ako ti, mislim, izvinjstvo to ovako kažem, ako i ti imaš tu na neki način namjeru možda da posumnjaš u to, ja tebe želim da razuvjerim. Naravno, ne podudaraju nam se priče i svi ljudi misle da lažemo iz razloga što ne kažeš. Jednom smo se čuli da rekla si to kao što sam ja rekla. I nemoj da se smeješ. A ti, Darko, kao iskusan novinar, možeš sve da ispitaš. Koliko puta smo se čuli, kad me zvao, šta sam mu rekla i apsolutno sve. Ja ću to morati da ispitam sve. Koliko puta dnevno zvala Filipa Cara na telefon i na video poziv? I on je mene zvala. A koliko ga puta zvala ti i samo čekala da mene pokaže? Ne, on je mene zvao i pretio da mu vratim novac koji... Nikad u životu ti nije prijetio. Da, da, imam sve, evo, pošto ćemo o folderima, Filip Car može Nenad da objavi sve vama. A čekaj, ti hoćeš ti da ja objavljujem? Jel treba to? Jel nam treba to? Da ja objavljujem? Jel treba? Ja kažem o Filipu Caru. Znaš da sam ja spreman? Objavi, objavi. A šta ti Zola imaš u folderu? Naravno, druže! Naravno da mi je ostalo kad mi je slao glasovne poruke i petio. Naravno da mi je ostalo u folderu na Instagramu u porukama. Što može bebica da dostavi tebi odmah da čuješ? Bebice, imaš moj broj, piši mi. A tada je i Zola bio pored njega i on je dobacivao. A čekaj, što tebi preti Filip Car? A zašto ona ne kaže šta ona Filipu Caru rekla? Evo da čujem šta je to bilo, Miljana. Zašto ona ne kaže za novac koju je dužna Filipu Caru šta mu je rekla? Rekla sam da mu Zola vrati iz razloga što sam ja Zoline dugove vraćala. Jel Filip Car tebi dao novac? Jesi ti bila s njim kad ti je dao novac? Jel ti čovjek pomogao u svakom mogućem momentu? Jel prema tebi bio kao brat? Ne, nije meni pomogao. Jel bio prema tebi kao brat? Nije meni, možda je tebi pomogao. A jel nije ti pomogao? Jel nije bio prema tebi kao brat? I ona njega, Darko, kaže mu, ej, sutra te zovemo u 10 kao vraću tonu. Pa te zovemo večeras u 4 vraću tonu. Pa te zovemo prekstra u 3, e, da ti riješim onu. I kaže meni, Filip, brate, nije mi, kaže, jebeš 700-800 eura. A kaže, nervira me što me pravi budalom. Kaže, ispada, kaže da sam levat, da me neko kaže, sprda. I už bebica se umiješao i kaže meni, bebica, kaže meni, caru, kao ja vraćam to, kao da znaš sigurno ovo, ono. Kažem ja, bebic, pa reko, ispoštuj svoju riječ, reko, vrati za djevojku ako se reko obeću. I bebica mu obeću vrat sutradan, ispalio, nije ni vratio. I bebica ga zavrnula za pare. Pa, da.
Ne, Darko, ja sam njemu rekla da mu vrati Zola, s obzirom da sam ja Zoline dugove vraćala i sama znaš kako sam izašla iz ovog realitija bez para i stetkodog. Što premačuješ sad na mene? Ja sam rekla, postoji poruka da mu Zola vrati. Jesam ja bio u Srbiji? Darko, u doboju kod tebe kad sam bila, kad sam htjela Filipu Caru tom istom da vratim, da odam u poštu, ti si mi rekao... Čovječe, Filip ti dao pare dok ste vaje svoje prošle godine bilo u etnom selu, zajedno ste išli, čovječe. Jel znaš gdje si išla, gdje ti je dao pare? Sam vas dvoje bili. On je izmislio i rekao da... Pa nije izmislio, znam ja. Daniele, jel sam bila ja u neki provod sa tobom? E, on je rekao... Jesi ti bio prošla malo? Jesi prošle godine ti u jednom momentu bio u etnom selu? Jesam. Ne kod mene u goste. Jesam vidio vas dvoje tada tu. Jesam, ali slučajno. Slučajno, on je bio sa devojkom. A ona je Filipu, ona je Filipu caru... On je bio sa devojkom, ljubio sa devojkom. Ona je Filipu caru prodala priču kako treba da ide s tobom, kako joj trebaju pare, ovo, ono... Ja sam bio tu s devojkom. Sve vreme si bio u etno selu sa devojkom i u bazenu ste se ljubili. Ja sam se samo srela sa tobom i Filip car je video da je sve vreme Danilo tu. A ti si njemu rekao da ti treba novac za to? Ne, poruke, neka ti bebica odmah dostavi i njegove preke i tako krošari za 600 eura. Istina je da sam ja rekla Zola neka ti vrati kao što sam ja vraćala pre njegove dugove. I stoji mi za toga. I stoji mi za toga. I ne želim da ovde glumim debilo. Ovo je za mene debilizam, razgovor sa njim. Postoji sve na Instagramu gdje on zove kao slepac i preti posle godinu dana za 700 eura. A kako ti preti? Šta ti kaže? Kako ti je pretio? Jeba ću ti majku kad uđem u reality, vidjet će šta će te snaći, uradit ću ti ovo, uradit ću ti ono gdje Zola dobacuje i smeje se. Darko, ona njega zove... Čekaj, car tebi prijatelje, Zola se smeje. Da, a imao je priliku, Darko milion puta me je video i kad sam htjela novac da mu vratim, bila sam sa Zolom u dobu gdje mi je Zola rekao nemoj da mu vraćaš, jer si sada ovde... Ona sve laže, Darko. Na porodu mu odgovori da si sa mnom. Tada mi je Zola uzeo 700 eura i otišao u kazino i pobegao sa mojim novcem koji sam mu ja dala i podigao novac iz Pinka i pobegao. Pusti to, nek sam ja... Evo, ja sam tebi, šta sam, koliko sam ti uzio? Milion. Koliko reče, bebice, 186.000 eura. Nemam ja problem s tim. Nek pričaju to, sad neca na to obuglu. Ali ona laže. Ona je lično uzela pare od Filipa. Ja sam u tom momentu prošle godine bio u gosti. Nisam imao veze s njima. I sam njoj je palo na pamet da vozi Filipa i da mu govori e, sutra, preko sutra ovu onu. Ne, odmah sam mu rekla. Odmah sam mu rekla Zola neka ti vrati. Ne laži. Odmah. To si rekla posle kad si skontala da je on sa mnom i onda samo koji isla priliku da se čuješ. Pljuješ me. Pljuješ me. Odmah sam mu rekla. Odmah sam mu rekla pljuvanje je zabranjeno na nacionalnoj televiziji. Udavljanje u glavu, stikom je zabranjeno, pa sam me udarila opet. Odmah sam mu rekla ne opet. To je jednom bilo i nikada više. Nisam rekao opet, ne daj Bože da se pomjerim s mjesta, nego sam me udarila tad kad je bilo zabranjeno. Odmah sam mu rekla, i za to sam sankcionisana i kažnjena, odmah sam mu rekla Zola neka ti vrati. Jer sam znala da su zajedno, da nije pretio i da me nije zvao kada je sa njim. Jer je taj Filip car isti, kad je pričao sa mnom telefonom u bolnici kad sam bila objavio snimak gdje razgovara sa mnom, a ja nisam želila da to novinari saznaju i da u takvom stanju objavljuje mene. Da, isto tako, ako sam mu se javila kao čovjek da mu kažem da sam dobro, čemu potreba da objavljaš moju sliku dok sam ja u bolnici? Pa to ti ono, Miljana, s kim si takav si, jel da? Darko, nije to istina. Filip car kad se čuo s njom, Filip car je objavio sliku i stavio, mislim, čak i neko srce, jer je stvarno se brinuo za nju i sikio. Dobro, ali to jeste, Filip tebe, mislim, da, jeste. Filip je bio uz nju i Filip i Janjuš i svi su bili uz nju. Ja znam da su bili, ja sam bio s Filipom na vez kad se on čuo s njom. Ja sam i saznao odmah Filipa da se on čuo s njom i onda kad sam ja saznao da ona može da koristi telefon, e tad sam se ja usudio da je nazovem. Ja nisam htio zvat prije tog jer sam imao nekako... Ne mogu reći strah, ali mi je bilo neugodno da se Marija javila. Razumiješ? Taj vjerovatno razgovor... Da, zato sam Mariju narod pitan zvao. Taj razgovor ne bi imao pozitivan ishod, a sa Miljanom je imao baš pozitivan ishod. I bila je oduševljena kad se mi je nazvao, kao što ste vidjeli na Pinkeresu. Kao što ste vidjeli na Pinkeresu. Skakala sam do plafona. Nije uopšte se ponašala kao da ju ja uznemiravam. Kao da ju ja uznemiravam, nije se ponašala. Skakala sam do plafona, pevala sam ovako, Jaša! Skakala ste više puta, pa više ste puta skakala, gledala su ljudi kako skače kad sam ja u pitanju. Kad te Zola baci... Tako je, da. Da, živećeš ti... Živećeš ti, bebi moja, to da si u bajci. Da, tako što je skakala, znala i slike skidati, ljubiti. Da, kad sam se videla, da. Tako je, tako je. Ne moje, znamo mi je bilo dobro čije. Ulepšao mi je boravak u bolnici, Darko. Verujem. Tako, Darko, da...
vidim kako se ponaša, sve mi je sad jasno, sad već vidim odmah, znam na čemu ću biti s njom, ona želi ovako, nikakav problem, ja nemam problema, nećemo razgovarati. Naravno, tako je najbolje. Jedno o drugom, ako me neko nešto pita za tebe, ja sve ću ono kako jeste, ti slobodno nastav da lažeš. Ma ti za mene ne postojiš u ovom rijalitiju. Ma niti za mene, čuješ. Ti si mene izblamirao. Ma niti za mene ne postojiš. Ma niti za mene, pa što me zoveš onda svaki dan? Pa što me zoveš onda? Zoveš me. Zoveš me. Zoveš me. Zoveš me. Zoveš me. Zoveš me. I govoriš da me voliš. Još uvijek da me voliš. Tako govoriš. Nikada volao biti da ti ja još uvijek volim. Ajde to vidiš. A i zato imam dokaz. Gdje mi baš, evo, citiram. Citiram. Darko, jel me slušaš? Slušam, slušam. Citiram. Od svih svojih momaka tebe sam najviše voljela i još uvijek te volim. Ne, još uvijek te volim, ne. Da sam te volila, jesam, jer ne bih pravila budalo od sebe da te nisam volila. Logično. Znači, citiram i paz ovo, javno kažem, za sve imam dokaz. Za sve? Za sve. Šta se nalazi u tom tvom folderu? Sve uvijek kod mene, kad su ovakve...